Izgleda da postoji nesporazum oko pojmova sažaljenje i samosažaljenje. Psihoterapijski klijenti često kažu da izbegavaju da o svojim mukama pričaju sa drugima, jer ne žele da ih neko sažaljeva, niti oni žele da se samo sažaljevaju zbog toga. Očigledno je da oni tada ovim pojmovima daju negativno značenje, u smislu da ih time drugi ljudi zauvek otpisuju, odnosno da oni iz sebe otpisuju iz života kao izgubljene slučajeve, nesposobne i slabe. Po tom tumačenju stvari, sažaljenje nad nekim bi bila teška uvreda, a samo sažaljenje najgora vrsta osjećaja manje vrednosti. Ali čekajte, zašto je uvredljivo ako nam je žao nečije patnje, ili zašto je osjećaj niže vrednosti ako nam je žao sopstvene patnje? Ne, sažaljenje i samosažaljenje se nipošto ne moraju tumačiti na negativan način, već i na pozitivan, kao doživljavanje empatije, saosećanja sa nekom mukom koja je snašla drugu osobu ili pak nas same. Bolje je sažaljenje i samosažaljenje shvatiti kao privremene doživljaje, koji prolaze čim nečija ili naša muka prođe. Nema ničeg lošeg u tome da nam privremeno bude žao nečije patnje i muke, niti pak da nam trenutno bude žao sopstvene nevolje i bola. To da je nekome žao što mi imamo životne ili zdravstvene probleme, treba gledati kao znak saosećanja i podrške nama dok te probleme ne prevaziđemo. Isto važi i za samosažaljenje nad svojom patnjom. Šta više, mi ne možemo izraziti svoj bol i izbaciti ga ukoliko ga sebi ne priznamo i ne bude nam žao što nas je ova privremena muka snašla. Znači, sve zavisi od toga kako tumačimo nečije sažaljenje ili sopstveno samosažaljenje. Ako ih tumačimo kao otpisivanje drugih ili sebe za sva vremena, onda je to povređujuće i neprihvatljivo. Ali ako ih tumačimo kao empatiju, saosećanje sa drugima i sobom zbog prolaznih nevolja, onda je to znak pažnje i ljubavi.